Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o tome kako se pokazuje da je neka funkcija 1,1. U zadatku nam je zadata funkcija f koja slika skup realnih brojeva u skup realnih brojeva koja je zadata kao f od x jednako 4x minus 3. Potrebno je da vidimo da li je ta funkcija 1,1 za svako x iz skupa realnih brojeva. Da bismo to dokazali, potrebno je da vidimo da za svako x1 i x2 iz skupa realnih brojeva, ako bude ispunjeno da je f od x1 jednako f od x2, da iz toga sledi i da je x1 jednako x2. Mi imamo našu funkciju f od x da je jednaka 4x minus 3 i potrebno je da pretpostavimo da važi da je f od x1 jednako f od x2. Kako to radimo? Pa to radimo tako što ovde zamenjujemo u ove naše funkcije f od x koja je jednaka 4x minus 3. Ako tražimo f od x1, znači u toj funkciji svuda gde vidimo x, menjat ćemo se x1. Dakle, f od x1, ajde pisat ću to postupno, f od x1 bi bilo jednako, ako je f od x 4x minus 3, f od x1 će biti 4x1 minus 3. Znači, bukvalno samo da kažemo, promenimo tu te indekse. A takođe, ako imamo f od x2, to je jednako 4x2 minus 3. Ako imamo pretpostavku da je f od x1 jednako f od x2, šta dalje možemo da uradimo? F od x1 je 4x1 minus 3, znači umesto ovoga pišemo 4x1 minus 3, da je jednako, a umesto f od x2 pišemo 4x2 minus 3. Sada želimo da se oslobodimo ovih trojki, oslobodit ćemo se tako što ćemo dodati levoj i desnoj strani po jednu trojku, dakle bit će 4x1 minus 3 plus 3, da je jednako 4x2 minus 3 plus 3. Dakle, dodali smo po jednu trojku i onda ova minus trojka i plus trojka se potiru i sa leve i sa desne strane i dobijemo da je 4x1 jednako 4x2. Sad nam smetaju ove četvorke sa leve i sa desne strane, njih ćemo se oslobodimo tako što i levu i desnu stranu inače ne podelimo sa 4, dakle bit će da je to jednako 4x1 kroz 4, a to je jednako 4x2 kroz 4, pa možemo skratiti ovde 4 i 4, ovde 4 i 4, ostaće svuda jedinice i bukvalno dobijamo da je 1x1 kroz 1, odnosno ove jedinice ne moramo pišemo, napisimo samo x1, da je jednako x2 kroz 1, odnosno samo x2. I dakle, pokazali smo da ako je f od x jednako f od x2, da iz toga sledi da je x1 jednako x2, što znači da je ova naša funkcija 1,1. Dakle, funkcija je 1,1. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da ga lajkujete, da se pretplatite na kanal. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav!